Ćao svima, dobrodošli u još jedne kuhinske avanture i dobrodošli u moj novi video recept. Pravim nešto stvarno posebno. Pravim Nutella cheesecake ili čokoladni cheesecake, kako god da ga nazovemo. Toliko je kremast, ovo je najsavršenija kombinacija ikada, verujte mi. Hajmo samo brzo da pređemo na sastojke i počinjemo da pravimo. Za donju podlogu nam je potrebno 300 g keksa, 100 g otopljenog putera, 1 kašičica cimeta i 5 kašika mleka. Zatim ide onaj kremasti deo gde će vam biti potrebno 400 ml nezaslađene mlečne slatke pavlake, 300 g nutele, 300 g mascarpone sira, 1 kesica želatina koju ćemo potopiti sa 4 kašike hladne vode i preko toga ide čokoladni ganaš koji ćemo napraviti od 100 g mlečne čokolade i 100 ml mlečne slatke pavlake. Pa ajmo sada brzinski da pređemo na pripremu. I evo, za početak ćemo samo potopiti 1 kesicu želatina sa 4 kašike hladne vode. Ovako ćemo samo da ga promešamo i stavljamo ga sa strane da nabubri. Pa prelazimo na naš ganaš. Sljedeći korak nam je taj da zagrevamo mlečnu slatku pavlaku, 100 ml. Pavlaku zagrevamo do trenutka ključanja, ali ne želimo da proključa i onda dodajemo mlečnu čokoladu. I sada mešamo kako bismo otopili ovu čokoladu. Znači možemo ga slobodno skloniti sa ringle. Evo ga. Kod ganaša je jako bitno da se dobro prohladi. Namerom smo ga prvog napravili kako bi nam se on dovoljno prohladio dok napravimo ostatak cheesecake-a. I verujte mi, ovo može čak i malo dete da napravi. Toliko je jednostavno. Samo pratite korake. Bukvalno je gotovo za manje od 30 minuta, a deluje jako impresivno. I super je recept za početnike, a što da ne, i one koji su malo ozbiljniji u kuhinji. I evo ga. Naš ganaš je spreman. Samo ćemo ga staviti sa strane da se prohladi, a mi prelazimo na donji sloj, to je koricu sa keksom. I sada prelazimo na prvi ili donji sloj. 300 g keksa stavljamo otopljeno 100 g putera. Zatim moj tajni sastojak koji uvek stavljam u svaki cheesecake, a to je malo cimeta. I dodajemo za početak 5 punih kašika mleka, a onda ćemo vidjeti da li je potrebno još, jer to sve zavisi od keksa, koliko keks upije. Sada ćemo ga preručiti na podlogu.
Dobro ćemo samo da ga utapkamo. Ove silikonske špatule su odlične za ove stvari. Ja ih stvarno toliko obožavam i samo njih koristim u kuhinji. Prosto mislim da su one drvene, da sam ih skoro sve izbacila. Imam ih, ali ih vrlo retko koristim. I ovo sada ide na hlađenje, samo dok pripremimo sloj sa nutellom. I sada sipamo 400 ml slatke pavlake. Jako ćemo je samo blago umutiti. Vidite, ona je i dalje tečna, ali ćemo i sada dodati ovih 300 g mascarpone sira. I odmah ćemo i dodati još 300 g nutelle. Ovo je pravo savršenstvo za sve ljubitelje nutelle i za sve one čokoljupce koji vole čokoladne stvari. Verujte mi, ovde se mascarpone bukvalno ni ne osjeća, on samo daje tu neku kremastu strukturu ovom kolaču. Moram da napomenem da nismo stavili ni malo šećera. Moja slatka pavlaka je bez šećera i svu slatkoću će joj dati ova nutella. Znači nije potrebno sladiti dodatno, jer ne želimo da bude previše slatko. Pogledajte. I sada uzimamo ovaj želatin, vidite, on se ovako sada nabubreo je. Samo ćemo ga otopiti na 20 sekundi u mikrotalasnoj ili u šerpici, bukvalno na 5 sekundi, samo dok on počne da se opušta i onda nastavljamo dalje. I evo ga, želatin smo stavili u šerpu i samo ćemo ga jako brzo otopiti. Samo dok ne krene da se opušta, ne sme da dostigne veliku temperaturu. I evo, već ga gasimo. Vidite, on će se sada sam otapati. Mešamo ga konstantno. Samo je bitno da sve bude istopljeno. I sada nastavljamo dalje. Uzet ćemo kašiku ovog fila i ubacit ćemo ovako u ovaj želatin i dalje ga miješamo. Ovo uvek radimo kada pravimo cheesecake, kako bi on bio one kremaste konzistencije i kako se ne bi stvorile nikakve grudvice od želatina. I sada ga samo vraćamo ovdje. Mutimo još jedan put. I to je to. On će biti sada ovakve teksture. Ne želimo da ga premutimo, ovako želimo da bude. Jer želatin će njega stegnuti i onda dobijemo onaj kremasti, pun ukusa cheesecake. I sada ga spajamo. Sada ćemo preko ovog našeg keksa staviti ovaj krem od nutelle.
Sada ćemo ga samo blago poravnati. Ovaj cheesecake može vrlo lako da pobedi sve one čokoladne kremaste torte koje se prave satima. I prosto sa ovim cheesecakeom nikada ne možete da pogrešite. Čak i ukoliko vam neko kaže da ne voli cheesecake, napravite mu ovaj, neće ni znati da ga voli. Jer prosto ovde se ne osjeća sir, ovde se osjeća Nutella, ovde se osjeća ta kremasta tekstura i ovde se osjeća savršenstvo. Naš nam se u međuvremenu fino prohladio da može da ide direktno preko ovoga. I samo ćemo ga ovako blago protresti da on dođe do svih ivica. I to je to. Čokoladno savršenstvo je spremno. Ide u frižider preko noći ili minimum 6 sati i onda ga probamo. Samo ćemo jednu stvar uraditi pre toga. Ukoliko se stvore naravno, ovo radimo dok se ganaš nije u potpunosti stegao. Kao kada pravimo makaronse. Inače, pišite mi u komentaru da li biste voljeli da podelim sa vama moj recept za makaronse koji uvek uspeva. Naš cheesecake je spreman. On se jako lepo stegao. I sada, ukoliko krenemo da ga ovako vadimo, on će početi da puca. Sad ću samo da vam pokažem jedan trik. Uzimamo fen za kosu i ovako ćemo ivicama samo da produvamo sa fenom kako bismo ugrali ovaj obod cheesecake-a i kako bi se on mnogo lakše i lepše odvojio od ove podloge. Znači, sada smo zagrejali i sada ćete vidjeti kako će sve ovo jako lepo da se skine. Na kraju ćemo samo špatulom, ovako blagim potezom, samo da zagladimo sve ove ivice kako bi on izgledao lepo. Ovaj cheesecake je toliko lep da mu nije potrebna nikakva ni dekoracija, ali obzirom da je sada sezona jagoda, ja ću samo malo iseckati koju jagodicu. Samo ćemo da ih poređamo ovako odozgo. Probamo. Pogledajte.
došao je trenutak kada ćemo da probamo ovo naše čokoladno savršenstvo. Ona je toliko kremasta. Ajmo da vidimo kakva je. Ovo je božanstveno. Probajte. Koliko vam se svidio ovaj video, ne zaboravite da ga lajkujete, da se subscribe-ujete na moj YouTube kanal i pišite mi u komentaru ukoliko isprobate ovaj recept i da li ste ljubitelj ovakvih čokoladnih poslastica. Ja sada idem da uživam u ovom najidealnijem zalogaju na svijetu i ljubim vas puno. Ćao!